pre svega da čujemo ocenu o turniru. Mi smo stekli utisak da je organizacija perfektna, ljubitelji košarke su gledali vrsnu košarku. Kako vi to ocenjujete? Hvala vam pre svega. Mislim da je košarka bila na baš visokom nivou i danas i juče. Videli ste i sami kako su bile utakmice neizvesne sve do kraja. I danas i juče mi smo, možemo izvući mnogo toga, mnogo pouka iz ova dva meča sa zdravljem juče i danas sa Jambolom. Mislim da smo dosta napredovali u odnosu na prvi deo pripremnog perioda, da je ekipa već stasava, da su igravaju novi igrači, znate sami da ih imamo sedam u ekipi i da će to već 29. da sve dođe na svoje mesto, da ćemo startovati sezonu baš kako smo i planirali. Zapravo ovo je gotovo komplet nova ekipa potpuno, ali stekli smo utisak da je jako uigrana, bez obzira što ipak su igrači tek nedavno počeli zajedno da radi. Da, vredno se radi, dva puta dnevno svaki dan, hemija, što je jedan od ključnih faktora za dobre igre, slučionice polazi sve i na visokom nivou, vidite sami da su oni momci svi bukvalno kao jedan bodri jedni drugoga, iz toga se drži ta energija, iz toga se sve nadograđuje i onda Marko i ostaje samo da uklopi tu neke finese i da krenemo u dobru sezonu. Očigledno gledat ćemo dobru košarku u Pirotu. Pa mislim da je uvek bila dobra košarka, tako da gledamo sigurno i ove sezone.